Ako je uzgajate na ovaj način, orhideja će vam cvetati tokom cele godine. Poznato je da orhideja cveta od 2 do 6 meseci, ali ako je uzgajate na ovaj način, ovo cveće će vam cvetati tokom cele godine. Da biste u svom stanu imali orhideju koja stalno cveta, morate ispoštovati sledeće uslove. Orhideje cvetaju ako su stare od 1,5 do 3 godine. Odrasle biljke koje su spremne za cvetanje treba da imaju od 5 do 8 izdanaka. Nije dobro kada vam mlađe orhideje procvetaju. Premlade biljke nemaju dovoljno snage da se oporave od cvetanja, pa se može desiti da se osuše ili istrule. Kada unesete orhideju u stan i stavite je na jedno mesto, nemojte je premeštati. Premeštanje orhideje je pravi stres za nju. Ovaj cvet ne voli čak ni manje pokrete. Orhideja reaguje na položaj u odnosu na svetlost. Ako ste je pomerili radi zalivanja, morate je odmah vratiti na isto mesto. Pomeranje nepovoljno utiče na njeno cvetanje. Sunčeva svetlost je veoma važan faktor koji utiče na cvetanje orhideje. Orhideji treba dnevna svetlost od 10 do 12 sati dnevno, inače neće cvetati. Ako u jesen ili zimu cveće nema prirodnu svetlost, morate je osvetljavati LED lampama. Da bi orhideja cvetala, noćna temperatura treba da bude niža od 4 do 6 stepeni u odnosu na dnevnu. Tokom leta se savetuje da se orhideja drži na otvorenom, dok se tokom zime prostorija gde orhideja boravi mora provetravati. Samo je čuvajte od promaje, jer orhideje ne vole promaju. Još jedan važan uslov za cvetanje orhideje je vlažnost vazduha. Da biste povećali vlažnost vazduha, stavite tanjir vode pored orhideje. Tokom zime, kada je grejanje uključeno, biljku prskajte sa vodom. Orhideja voli vlažnost vazduha do 60%. Pre i tokom cvetanja orhideju treba intenzivno zalivati. U periodu mirovanja orhideju zalivajte svakih 12 dana. Ako su joj listovi bledi, ostavite je malo da miruje. Kada je zalivate, potopite je u vodu i ostavite je sat, dva. Zatim dobro odcedite svaki višak vode i orhideju vratite na njeno mesto. Da bi vam orhideja cvetala tokom cele godine, zalivajte je redovno cimetom i vodom. U posudu sa vodom pre nego što ubacite saksiju sa orhidejom, dodajte punu kašiku cimeta i 1 punu kašiku minerala zeolita. To će sigurno podstaći njeno redovno cvetanje i njeni cvetovi bit će mnogo krupniji. 2 puta mesečno zalivajte orhideju i zelenim čajem. U svaku saksiju orhideje svake nedelje dodajte na vrh kašičice cimeta. Osim što cimet prihranjuje orhideju i podstiče je na cvetanje, on će je čuvati i od bolesti i od štetočina. Osim cimetom, da biste imali prelepe orhideje tokom cele godine, prskajte ih i preventivno uljem nima. Ulje nima ili nema je najbolji prirodni lek za orhideje i za svo ostalo cveće. Ako je osim cimetom preventivno prskate jednomesečno uljem nima, nikada vam neće biti bolesne, niti će imati štetočine. Kada prskate orhideje vodom ili uljem nima, nemojte to raditi nikada direktno u cvetove. Uljem nima prskajte stabljike, spoljni deo cvetova i supstrat u saksiji. Da biste još više podstakli njeno cvetanje, prihranjujte je tečnim đubrivom za orhideje sa kalcijumom i fosforom. Ni slučajno nemojte đubriti orhideje sa tečnim đubrivom koje sadrži azot, jer će je to uništiti. I korenju orhideje je potrebna svetlost. Umesto keramičkih saksija, veoma je važno da koristite plastične providne propusne saksije koje će korenu omogućiti da učestvuje u procesu fotosinteze.
I na kraju, da bi vaša orhideja procvetala, potrebno joj je malo stresa, da je uplašite. Da, dobro ste čuli, to morate da učinite ako orhideja ima sve uslove, a nikako ne cveta. Morat ćete da je malo šokirate, a to ćete učiniti na sledeći način. Smanjit ćete joj zalivanje i premestiti biljku na neko hladnije mesto. Kada orhideja prestane da cveta, morate je negovati na navedene načine u ovom videu i ona će ponovo krenuti sa cvetanjem. Presađujte je nakon 2 do 3 godine i kada joj korenje počne izlaziti iz saksije. Orhideje ne vole komotne saksije, pa vodite računa prilikom izbora saksije da to bude manja saksija veća za samo jedan broj od prethodne. Ako se budete pridržavali ovih saveta, imat ćete uvek rascvetale orhideje na kojima će vam svi pozavideti. Ako vam se video dopao, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite, a mi se vidimo sutra na istom mestu sa nekom novom temom. Hvala vam na pažnji.